A brate, zamislite šta priča, znači, slušajte, molim vas, ovaj tekst. Pada i voli kriminal, a ja živim svaki dan ko da kriminalac sam. A ja živim svaki dan ko da kriminalac sam. Molim vas. Živim svaki dan ko da kriminalac sam. Znači, dečko se preložio, ima 15 kila, tripuje kriminal. Bato, pevaš. Ti pevaš, drže te, razumeš, menadžeri i cutiš. Pevaš i radiš što ti se kaže. Kakav kriminal ti živiš, molim te. Molim te, ti čulica, razumeš? Svaki dan živi koji, ma, slamanje, brad. Ne, pesma je dobra, ali je tekst kriminalan. Mnogo se je isprimao, razumeš, dečkonja na kriminal i taj gas, razumeš, ono, ima 15 kila s krevetom, bukvalno. Bože, idiota! Razumeš, ono, čemu gubljenje, brate, sa kriminalom, razumeš, ono, slama ga malo jače. Ne! Možda neću mene opičku matre. Opet ovi jednorozi, brat. Nemojte mene, nemojte mene! Dobar sam dečko. Opa! Uuu, što sam ga slomio ovdje na kraju. Pa isti kurac, ti ako pevaš kriminalac, ja kriminalac ima reakcije. Bato, ja sam imam reakcije, ali ja sam ozbiljna glava, bato, ja živim taj život, razumeš? Nije samo pevam pesmice, bata. Ja sam tata. A i koji ja kriminal pevam? O kom kriminalu ja pevam, molim ti mi reci. Sad kad razmislim malo, o kom kriminalu ja pevam? Bizas, bizas. Ja kriminalu pevam, bato. Kako je Velja počeo te reketira? Bato, ja sam tata, razumeš? Ja i Velja išli reketirali po BG. Lala. Znači. Ste vidjeli bre profil baka Nevolja? Vi znate koliko je sati. Znači da mi ispričam jednu priču za vojaža. Sad ovdje je ovako... Iz prve ruke. Jedna pričica, koja se meni, vezane za mene, zato ću ovdje ispričati, nebitno je ono šta on, kako se zove, radio, nego jedna priča. Znači, šta je bilo? Znači, kad je bila drama sa ovime, kad je bila drama sa vojažom, kad je bio ono vojaž blamaž, njegov ćale je, šta je njegov ćale, neki ono, bio je telohranitelj Zorana Đinđića, valjda, ili tako nešto, bla bla, i mene zove jedan krimos tu, gradski, kao, e, burazeru, zvao me on, on je mnogo moj dobar prijatelj, bla, bla, bla. Nemoj kao da diraš više malog, bit će problem, znaš, ozbiljan je lik, bit će ozbiljan problem. Ja gledam ono u fazonu, WTF, burazeru, šta mi se meša čovjek u posao, kapiraš? Ja mu rekao, jesi ja mešam u tvoj posao, ne, razumeš ono što si ti, onda mešaš u moj posao, what the fuck. Vidio je budale, vidi budale šta radi, vidi, ne mogu ga proći. E, i u svakom slučaju ja ništa, tu iskuliram, kao naš, ono, manime se, razumeš, ja snimam klipove, šta mi treba da... E, moguće ovo, molim vas mi recite, ali samo moguće. Šta mi treba mi neko mafija, razumeš, ono, čemu gubljenje, kapiraš, bio sam u tom gaću. I, brate, ništa, ja nastavim njega, ono, da prozivam, izbacim klip. Ono, ko se nasmeje, taj je blamaž. I opet on mene zove... brate, jesam ja tebi rekao da, kako se zove, ne izbacuješ te klipove zato što je on moj prijatelj, ozbiljna je glava, bla bla bla. I ovo fazonu je mene neko zajebava, znači čovjek je zove dva puta, legit mi mafija, zato što, what the fuck, sam snimio klip, ko se nasmeje, taj je blamaž. I ja, brate, okrenem broj, razumeš, pošaljem jednu porukicu tajnu, što se kaže, i, naravno, i taj lik, Krimos, i vojaže ćale se poslije izvinjavali, kao ja, nismo znali, znate, u kakvoj,
Jebu me vojaž da mi jebu vojaž! Znači igram još jednu, znači bolim kurac, ne računam se pričavam priču, nisam fokusiran. A kako zove, izvinite, nismo znali o kakvom je, kakvom je dogovor, o kakvom je aranžmanu reč. Znači ono, tečolica. Lik peva o kriminalu, vamo tamo, a ovde Ćale zove kriminalce da mafijaju, znaš. A on živi neki kriminal, ćoti, molim te, znači, nemoj, bez gubljenja, znači čemu gubljenje, molim vas. Skidaj gaće, ne ložite se, ovo se ne računa. Znači ovo se ne računa, jebi ga, pričao sam priču. Skidi gaće. Jel moguće ste vi toliki pederi da hoćete ja skinem gaće da izvadim kurac? Bežite bre budale. E da, dajde... Ja ga podržao u raskidu kad je bilo ovo sa Breskvicom. Ja ga podržao. A on bata snima sa Kimijem klipove dok smo mi u drami. Ne razumem ono čemu gubljenje. Ne treba, znači to su je džukele, razumeš? Svima treba tu pišati usta, razumeš? Jer su svi govna. I svi jedno očekuju da padnem, da me unište. Znači ja mislim da bi i vojaž i svi ljudi s kojima sam bio u drami bili najsrećniji ikada da ja propadnem ono sutra. Ja mislim da njima ništa lepše u životu ne bi bilo nego ja da propadnem sutra. Evo, znači 100%. Pre bi da ja propadnem ili osvojem 1.000.000 evra, evo, kunjam se. Opa. A meni u srcu je hladno! Leto je! Ma nemojte me gurati, mentoli! Vidi što me drže, vidi što me drže, retardi. Ćao papi munjano. Šta očekuješ od vojaža, šta si mu radio, imaš bullying od strane, imao bullying od strane mene. Buraz, to je, se kada je biznis, što kaže Hasbula. Ja sam njega posle krenuo, naš podržao se ga, sve super i to. Slamaš ga mnogo baka, mislim da ih boli kurac za tebe, imaju svoj posao, važi druže, to ti misliš. A što onda kad je bilo ovo sranje sa Kikom je vojaž ripostovao storije gde ljudi mene optužuju za to. Zašto ako ga boli kurac, razumeš, zašto ako njih sve boli kurac, zašto se mešaju u stvari koji ih se ne tiču, objasnite mi molim vas. Samo mi to objasnite. Čemu gubljenje, ne budite glupi, molim vas, znači ne budite uga buga brain, molim vas, ne budite glupi. Da nije im stalo, jeste imaju svoje karijere muzike, razumeš što ih ono reketiraju tamo vamo, nastupaju za 15 evra, tičulica, molim vas, znači, to je iluzija što oni vama serviraju, razumete? Ja, ludilo, pevam za milione, jes kurac druže, da on zarađuje koliko priča od nastupa, kada nastupa 8 puta mesečno, 10 puta mesečno, on bi vozio 4 lamba sad. Razumete, nemojte da vam pune glavu glupostima, znači, nemoguće da oni uzimaju tolike pare, a da nemaju ništa, kapiraš? Šta je ovo? Jel ide? Ajde. Vrlo prosta matematika.